Tako se prema starijoj ženi, babi njegovoj se ophodиш. Glavni Kao da je arhivator... stranka najobičnija. Glavni arhivator... Neće se na to izdomati. Ja sam baba. Ja kažem, znaš. Glavni arhivator Čvarkov je na liniji. Pa šta je? Ko da ja znam. Ko je umro? Ko? Pa kako je umro, baba? Pa jesi i videla da je umro? Jesi ga mrdala? Sa štapom? S čim? I ništa, ne pomiče se. Pa jesi sigurna da nije zaspao? Pa jesi mu davala veštačko? Pa jesi sigurna da je umro? Mili Bože, ko je umro? Šta se dogodilo? Đorđe, šta je bilo? Graur. Šta? Šta? Graur je umro. Ko? Graur jebem te gluva. To je neki babin, verovatno. Babin, verovatno, Dačko, jel? Ne znam. Peto najlepši što je ikad bio u Bačku. Dobro. Ovoliki Graur, Peto, ovoliki tvoj Graur je stvarno. Jebo. Samo išao za kokoškama ovako. Ovakav bio mene kad vidi pijući. Kako je umro čoveč? Skuvali ga još. Pa dobro. Možda za supu, a? Biće supa, šta? Ma neću je ni tači je neću. Dobro, Đorđe. Dobro. Đorđe, dobro. Ajde, nije čovek umro, pa šta je stari? Dobri moj majčić, Dobro. majčić. Dobro je, Đorđe, sedite. Ajde, sedite. Pa šta sada? Oj, Torvice moj dobri, šta se desilo meni, oj. Pa nemojte, ajde, malo si vi. Pa kako je došlo do toga, ajde. Ma nas kako nas sve živo nisu mogli da ga smire, šta god vidi naskoči. Parkiralo se neko vozilo, apoteke neki dan. Izgleda da su ispali neki lajkovi. I Viagra je bila, i on izabali, on pozabo izgleda i samo nas kako. Meni juče na glavu, 16 puta ovako guzom radi. Ajde, sad dramu praviš, pa važno da smo mi ljudi živi. Ja!